ne bi mogla prisni kontakt s nikim jer to se kod mene neće desiti. Seks, ko se maže? Ali, brate, jes dobro uživo, nisam gledao nikada uživo. To je toliko nisko da je to strašno. Piješ, a ne znaš da piješ, nemoj da piješ. Ona je rizična. I ona mene gleda, ona mora mene gledat, ono pijana glupureta, nijana glupača, razumiš pa? To je tvoj život. Ponaša se kao neandertalac. Hajde, smiri se, idemo mi zajedno. Napraviš cirkus kao ne znaš šta si radila, kukaš i plačeš i onda odeš i nastaviš dalje. Pao seks prvi dan u Velikom bratu i bingo. Znam da smo završili u istom krevetu, šta se desilo? Pojma ne. Tebe, reci mi odmah, je li bija seks i nije tako da mogu umriti? Najiskrenije da nije bio Ervin, bio bi neko drugi. Je li ovo meni trebalo? Ova mala Stefani te hoće, pa neće. Njega boli Ti si samo broj. Jesi ti čuo nju kako Priča. Zaboravio sam ime čak. Jedina fora mi je kako ona prošla psihotest. Nisu mi napravili taj test, razumiš? Između mene i... Stefani. Bilo mi drago, ono. Pol općiti s tobom. Kode? Uriš u drugu žensku, pa kao bi sad trebalo se će misli, ne, nisam ljubomoran tip. Opasila se u loše društvo. A Stefan ima večeras da uhvati čurkizam. Da vam ja neke stvari objasnim. Sram te bilo. Pogledaj ovo, pogledaj. Ne u televizoru, okreni se ovamo. Devet i 45. Drugi dan u kući Velikog brata. U toku je nedeljni zadatak hotel. Ukućani su podeljeni na zaposlene i goste hotela. Vasići imaju ulogu vlasnika hotela i oni borave u tajnom delu kuće. Sinoć se između Ervina i Stefani desila romansa ispod pokrivača. Parim vanzemaljac. Viking, kako je? Jutro. Ne sjećam se ništa. Čekaj, pa ne sjeća se Nemoj mene ti se ne sjećaš. A majke mi moje mi, ej! Rada prepričava Radetu, koji je prespavao romansu Stefani i Ervina, šta se zapravo dogodilo. Ej, i ona, pred svi. To moja majka. Nisam trebala, plače. A kako to zna? Ti si sad bez pamćenja. Opet sama izlazi. A se sjeća da smo se kupali juče u bazen? Ma ko se kupao bazen? Koji bazen, Bog te? Šta? Ne sjećaš se ništa. Čekaj, bija kakvi daj, ja se ne sjeća ničega. Majke mi moje mene. A kakav je to mi još vali, neš mi to vali. Ej, nemoj da pitaš ništa. Ja sam kolino zbog Andreja, hvala ti puno. Se ne sjećaš ništa? Ja se ne sjećam, ozbiljno. Ma ne sjećam se majke mi. Pa alkohol. Večeras nova tura. Evo, mogu brže se ne pijem, brate, ne treba mi to. Ti se prodaješ. Ne trebam to si dozvoljavati. Sad je pitala je za Aleksina, ali se sjeća šta si juče napravila? Kažu, majke, ništa se ne sjeća. Pa ne sjeća se kad pije pivo i vodku. Ona je stvarno nezgodna taka ludačanika. Eto, pa ne znam, i ja bi. Ja bi da ga imam. Je mi nateklo koleno? Je mi nateklo? Pa ja sam vidio da je to nemoguće onako na snimku da izgleda ono, da ona nema rac. Znao da je neko... Ali ima on, pa joj ga dao i sad... Ono, radili su Ne, spoj pomoći. je li dao ili nije? Pa barate, ne sjećam se pravo. Znaš, trebamo u snimku pustiti, to nemam pojma, brate. Ako mi glavu nosi, ne zna ni ljudi moji. Izvinite, ba. Doći ću ti ispričati sve u pola cijene. Jučer sam bila narkolik, jučer sam bila ličnost B, sad sam ličnost A. Ja bi ono dete lepo bila, pa bi rasturila. Nema nikako vaspitanja. Samo od sebe pravi budalu. Pa sama je kriva za sve. Pa niko je nije terao, pa ja to znam, niko nije kriv. Ali čovek sam sebe može da propasti. Tražila dobro. Jel tražila Evo viš, to
To ti je taj problem. Nemojte ljudi nikad piti. Ne, ti si miješala alkohol. Pa niko ko ja. Slušaj staru Kornjaču. Bez alkohola. Pa ne ja, kad alkohol... Slušaj staru Kornjaču Tino. Šta mi je bilo? Da, reci mi Tina, odmah to ugrubo, sve kako je. Šta je? Ništa, miješala si alkohol i to je to. Pa šta si mi maricu oblačila? Tina, popila malo vodke i piva odmah. Šta malo vodke, malo piva, pa popila sam sigurno 3 deca vodke. Šta hoćeš? Brate, to ti je to, kad se zajebaš alkohol, onda dobiješ, onda platiš svoju cijenu. A znate što ću vam svima reći, pa boli me. Desilo se, pa desilo. 10:14. Zorica sa zaposlenima održava sastanak u dvorištu. Tema sastanka su tekući problemi u radu hotela. Znači, prvo ću ja ovako da vam kažem. Od sada pa nadalje, onako kako piše u onom pravilniku, Pa da. gost strogo na distanci. Znači, izvolite, ili izvoli, ne mora, mislim, da može, ne može, tako je, bez ikakve privatizacije sa bilo kim. Normalno, ako te taj neko juri pa te zagrli, pa ne možeš kao šajdu materinu, ali na fin način ćeš da ga eskiviraš. Mora da viš ti ovaj dečko što šusunu u kosu. Nije baš takav kako smo mislili. Dobar. Obuko se dobar će ni bude radnik. Dobar, a? Mi sve koga stavimo da budu dijelu daci, oni ispadne najbolji. Reper. Ne, ja tebi kažem. Ali kažem ti ovaj reper. Dobar. Dobar je. Znači imamo sve dobri radnici. Ma nismo pogrešili na radnicu. Ajde da mi prokomentarišete sinoć iz vašeg ugla. Mogu ja prvi? Naravno. Užasni smo bili. Ne mi. Ne, mi smo bili užasni zato što smo se, brate, iscimali sve, završili ceo posao i mjesto se odborimo za danas, raspali smo se. Jeste, dobro. To je moje ostavi vidiš. smeh za jebanciju, to ostavi sa strane. Meni je to bilo lepo, to me, da. Šta mislite, je to moglo Bolje? Pa ne, da, smo mogli nešto malo drugačije. Mogle, jest. Gde smo mogli? Prvo smo mogli... Bili smo raspušteni ko banda. Nismo mi bili raspušteni ko banda, nego ta intimizacija. Rade je nezadovoljan jer kao vlasnici hotela moraju da rade i za zaposlene i za goste hotela. Što donosuje veliki brat, meni sad ispada kao da smo mi sluge ovdje, a ne gaste. Pa dobro, mi ih pomažemo. Mi šparamo budžet. Šta da šparam budžet? Da gi ne dam da jedu. Ja da gi perem gaće, posteljine i koji smo mi koji gaste. Mora. Takav je zadatak. Zna se kad si gazda ti komanduješ. Smo odredili ko da kuva, ko da sprema. Okej, kad neko od žurka i to da sprema. A sad mi za toliko ljudi da sprema. Onda bolje bar da idemo tamo i da gi spremi. Da nas vide javno. A ne ovo ispada da smo sluge ovdje. Svi dobili vodke, pivovi. Mi smo dobili flašu vina jedno. Stavio sam gi ono vino. Ko da pije ono vino. Tačno ispadamo kao bede sirotinje. Dobar dan, dragi gostu. Šta ste želili? Izvinite što ste čekali. A čekaj, moram razgovarati s velikim bratom. Ja moram da porazgovaram još jednom s vama. Mislim da je ovo malo mlijeka. Za cilj zadatak. I da se ne bi ponavljalo ono što je sinoć bilo. Vezano za ulazak u šank, za intimiziranje. Ajde, molim vas, znači strogo ste gosti hotela. Ajde da odradimo zadatak pa ćemo se družiti koliko hoćete. Ajde, odradite zadatak. 10:22. Goran, Branislav i Zorica su u dvorištu. Zorica pokušava da im objasni situaciju u kojoj se ona nalazi kao menadžer hotela. Jesmo se dogovorili, ljubim te. Mislim, nemam nameru da rmbačim ko konji na kraju da padnem zadatak. I da ispoštujem sve i da padnem zadatak. Neću pasti. Gledaj koliko ćeš mleka. Još malo. Gledaj, ja sam zato mleko donio. Dobro, hvala. Češ ti kaficu? Pitali Jesi rekao? Uživajte. Veliki brat je pozvao Miku i Gibu u ispovedonicu. Ja sam deblji, pa nema veze. Dobro jutro, brate. Tu smo. Kako ste? Odlično. Dobro smo. Nije loše. Okej je. Velikog brata zanima kakve su vaši utisci o dešavanjima sinoć u hotelu.
Sinoć je bilo svega. Ostao sam sigurno do kasno. Sigurno je bilo 3-4, ne znam, ali pretpostavljam da je bilo kasno. Bila je žurka, mini party, mali party. Pa posle toga ova mala Stefani se napila i eto, prvi seks. Je li bilo? Šta reci mi ovako brže, šta u kratkom postupku, šta je bilo? Šta mi, za seks i to? Ko li bio seks? Ne jeste. Ma nemu. Slušaj, jer on je... Sve što je bilo? Čekaj, stani! Ne sjeća. Čekaj, jer daj. Znaš kako je bilo? Mi smo sedeli u kuhinji i neko rekao, kaže, gledamo seks uživo. Tamo je da ovi posluga. Nađi, ekipa seksalizaca. Ja, ništa da vidim, ni čujem. Ali nisam sigurna, stvarno, mi smo ušli, vi ste se tu nešto obarali, ne znam šta, ali... Prljavi veš, sve što imate od prljavog veša stavite u zelenom kantu, ja nosim velikom vratu. Prljavo! Jel može? Iđenja. Ervine! Prvo, nekom kad ne pričam o tom. Ovako, bilo ono da zgo... Gledaj ga on. Njega, slušaj, a njega pitaju, jel bilo, nije bilo. Nekulturno je da pričam o tom, ja to neću da pričam. Ali on je fin, dečko. Jebem ti te, Ervine, Slušaj, Andreja je najveće. Pa nije, pitaj ljudi 100 puta isto ko da je... Šta? Pa da, pitajte mene, ajde dojte vamo svi kojima pita šta neka pita. XXL. Živote ti ko nosio XXL tanke. Veliki brat je pozvao Miku i Gibu u ispovedonicu. Sve mi bilo zanimljivo, ali najzanimljiviji je bio onaj seks jer se desilo spontano i brzo i bilo je 2-3 puta. Tako da, bilo neko jurenje, ova mala Stefani te hoće, pa neće, pa... Ja razumijem da ona bila pijana, da nije bila u svesnom stanju, nego u pijanom. Ali okej, desilo se, možda se ona kaje za to, možda pa i ne sjeća se šta je bilo, ali meni to bilo zanimljivo i smešno i eto, meni je bio zanimljiv taj seks. Ali to mi je prvi put da sam gledao uživo. Tako da, eto, neka bude da mi je to bilo zanimljivo. Ko popijeno ovako ekstremno da se ničega ne siđa. Ona se kaže, ja sam bila po desu. Uticao je alkohol na moja psiha, tako da ja nisam ja kriv alkohol kriv. Tako to reći druže riječi od večeras. Daj. Reci, ekši. Idemo ruke, evo. Kako tako, ko stranac? Ervine. Ma jebo. Ode sam da soku. Kažem sam ovo. Kad su gledali ovaj tvoj dole i kažu, navijao, je, Ervine, bravo, tako, udar, ajde, udri, gol! Šta je ovo, druže? Pa ovo je sve! Hoćete mi bar dodat prvo ljudi, jer mogu računa na vas. Mislim, di će me pokopa ovdje ili u Splitu, pa može ovdje, brate. Miko, šta ti misliš o tome što se desilo sinoć između Stefani i Ervina? Ako i njima to lepo i misle da je to normalno, okej, podržavam. Ako misle da je u nesvjesnom stanju i ne sjećaju se, onda bi im pustio snimak pa neka gledaju što su radili. A znaš ti da je bio cijelo večer s tebe? Stvarno bio mnogo dobro. Ko? Ervin. Ovo je srce koje nema ovoliko. Cijelo večer bio... Jeste, jurio za tobom, stvarno. Brate, to nije lako, vjerujem mi, to nije lako. Zato večeras ljudima šta piju i malo i sok. Ma sok je da tako mi dragi, koji mi imam ješća. Ali neću moći večeras. Mislim, piću ja, ali neću moći biti na soku. Sram te bilo. Ja je, brate. Sram te bilo za ponašanje. Toliko se brukaš. Drži se, srce moje. 11:40. Zaposleni su pripremili doručak za goste. Glavna tema su i dalje dešavanja od prethodne noći. A znaš šta mi je drago, valjda ima snimka. Majko, nadam se da si snimila to. I da nisi vidjela, da gledala kroz televiziju.
A boli me bao. Traću ja tu, šta tu mogu napraviti, što sam ovakva bolesna luda. I lijekovi mi ne pomažu. Jer znaš, kad je nekom suđeno i gaće same padaju. Evo ga, brate, evo. Znate šta, ništa nije slučajno, ovo je sve moralo ovako da se desi, razumiješ, i to je to. Kao? Kolika je piše, mala ili velika? Jedemo, Andreja. Jedemo. Ništa nisam rekla lošo. Neozbiljno mi se vidjelo ovo dole. Dole nije. Sigurno? Nije dole, bila si uvijena u neki čarša. Nije. Šta je rekla, imaš ti dole ovoliku kosu, ništa se nije vidjelo. Dobro, to luđakinje. Pa sve se vidjelo. Čak i onu stvar. Da je obrijena. i 13. Stefan je u ispovedaonici. Komentariše burnu prethodnu noć. Šta se dešavalo? Pojma nema. Zato što imam rupu u mozgu, tako da sjećam se samo do večeri gdje smo pili, gdje smo stali tu u dnevnom boravku i poslije blokada. Stefani, baš se ničeg ne sjećaš? Ne sjećam. Sjećam se, kažem ti, tu šta je bilo, razumiješ? Gdje smo tek počeli piti, sjećam da sam pila vodku i pivo i to je to i poslije toga rupa. Dobro, inače meni tako kad popijem puno, stvarno se ne sjećam. I nastupa moja ličnost B. Da li se Ervinu više svidjela ličnost A ili ličnost B? Pa, ne znam, da sam ja Ervin sigurno mi se više svidjela ličnost A nego B. Kome se može svidi moja ličnost B, to je ne znam, najgora ličnost. Znači, ovo ništa nije strano. Mogu da zamislim šta je kad ti je napolje. To uhvati ko stigne. Vrijeme se ne može vratiti, uglavnom sad sam situaciju, mislim da ne mogu tu ništa napraviti, boli me život ide dalje i to je to. Ali da to sigurno ne bi napravila trizne glave, ali ga. Stefani, šta se dešavalo sa tobom i Ervinom? Nemam pojma, to ne znam. To vi znate, ja ne znam. Ne znam stvarno. Ne mogu se sjetiti, ali znam da smo završili u istom krevetu, šta se desilo, pojma nema. Pojma nema. Da li ti se Ervin dopada kao muškarac? Pa dopada. Dobar je Ervin momak. Momak dobro izgleda, pozitivan mi je, nema ništa protiv njega i to je to, ali da ima neke dublje osjećaje, nema. U redu, Stefani, da li ti nešto želiš da kažeš velikom bratu? Pa želim to da vas pita, na koji možete reći, jel bilo i šta jučer, mislim, nešto više tipa seksi, ne znam ni ja šta je između mene i Ervina, ako bi mi to mogli reći, bila bi vam jako zahvalna. Ukoliko te to zanima, možeš pričati sa Ervinom. Najbolje bi bilo da popričaš sa njim o tome. Dobro. Neka pusti snimak. Sad će da je pušti. Slušaj me ti, da te sad pitan. Nešto cigarete, nešto tražila sam? Tražila sam Slušaj, ovako sad ti. Šta je bilo između mene i tebe? Reci mi odmah, jel bija seksi, nije tako da mogu umrit? Hajde, Boga ti, reci mi to. Pa ne, pa reci mi, da ili ne? Reći ja tebi tu. Pa ajmo onda tamo, samo mi odmah reci, hajde, reci mi to, ne mogu sad sa tim tu, ajde, drži se, ajde. Dobro, ako neka, pa ako reka bi odmah da nije tako da je tu sve jasno, mislim, nema se tu šta govori, razumiješ, jer tako? Pa ja mislim da je bio. Ja mislim... Ajde, dođi, ajde sekund, ajde. Ajde, samo sekund. Nema šta da misliš, eto, samo što reći, tu je tu. Pa dođi samo sekund. Pa eto, rekao sam ti sve. Pa moraš doći, samo tren. Gdje? Rekao sam ti. Šta ti je prvo čekaj, se bojiš doći tamo? Ali na kulturan način. Pa ajde, dođi, ajde. Pa ajde, Rekao sam ti. Pa ne, nisi mi ništa rekao, brate, dođi tamo i reci mi. Samo sekund mi dođi ako ne možeš ovdje pred ljudima. E, pa kaži direktno šta. Je. Brate, naš, šta je problem? Da se ja ne sjećam, tako da nije bilo, razumijem? Nije bilo, nije to bilo to. Fotomontaža. Si mi priuštija, Ervine, proklet bio na Božić 2010. Šta mi je pogledao? A 2010. Pa čekaj, pa jel tebi neugodno, mislim, nema šta bi, jel tebi neugodno? Kako se ti osjećaš?
Pa vidiš da ne pričam o tom, šta ću. Normalna stvar je to. Pa eto, rekao je. Viruj mi, Nata ću mu reći. Ja mu ne bi bila u koži. Njemu? Nikako, bret. Zašto? Pa gdje su ti ba oči? A boli vas, U biti ni ne razmišljam sad, Daš, o tome da bi ti znala točno reći, ali... Evo ja, ovo je prijateljski. Ali dobro, brate, bar je zgodan, jebate, šta? Aj, dobar mi je bio seksualni partner, nemoj da ti bude neuko. 15:20. Vasići će u ovonedeljnom zadatku morati da peru posteljinu i veš gostiju hotela. Za skupljanje veša zaduženi su zaposleni. Peljuga zaboravila štikle. Čije je to? Ne znam. Treba u ispavaonicu. Ne znam. Tu. Mika i Giba u ovonedeljnom zadatku peru veš i peglaju. Ovo sve. Pa nije mnogo. Se babate. Stavite u kad. Ajde da ti pomogu. Čekaj. Da pitam da li mogu u kadu s vama. Ne bre, u kadu. U lavor. U najlavu. Evo, ja ću mi pokažem, aj uđu ćeš unutra. Ma ne bre, ovde. Gde? Tamo u onu kadu. Ima onaj lavor, ona kadu. I odmah ću ubacim u tuš kabinu, tu ću isplaknem i opet ću da vratim sa rukavice. Veliki brat je pozvao Gorana u ispovedaonicu. Da li je bilo nešto zanimljivo tokom žurke? Pa, bilo je dosta zanimljivih momenata, ali onaj najveći moment u stvari jeste ono što se desilo u našoj spavaonici kad sam ja ušao i naravno krenuo se i odmah izašao. Nisam želio da prekidam tu igru, taj odnos i dobro je da taj odnos, ako je moguće, nastavi se, da ide dalje, bilo bi pozitivno u tome, a ne nijekom slučaju da se taj odnos između njih dvoje prekine. Da li možeš da kažeš na šta misliš? Pa mislim na ovo, bukvalno na ovo trpanje što je bilo u spavačoj sobi. I tange imam da perem. Au. I to crne. Neki srce ima. Pogledaj. Ko je ovaj broj? XXL. Života ti ko nosio XXL tange? Ne znam. Pogledaj XXL. Gorane, da li se tvoje mišljenje o Stefani nakon tog događaja promenilo? Apsolutno ne. Apsolutno se nije promijenilo, jer onako mišljenje, o stvari, onaj prvi moj dojam o njenoj energiji, o njenoj mladosti, o svemu njenom, ono je tako, od samog početka, ništa, apsolutno, i očekujem i druge stvari od nje, kao što sam i očekivao i ovo, da otprilike da će se desiti. To su sve stvari iza kojih ona jednostavno krije se. Jer to i radi čitavo vrijeme. Naporno. Ne mogu da verujem da sam 2 žice veš oprao. 16:11. Ervin i Stefani su kod bazena. Hoćeš pit večeras? Hoće. A? Ma ja djeci ti uzal. Normalno će pit. A će pit pivo. Hoćeš ti? Hoću, a uvijek pijem. Pa i ja isto. Kad je Nemoj to da pakt? pitam. A ti neće pit, moram pit. Lakše zaspam. Jesi još lakše zaspala? Pa jesam. Sti. Nisi kao ti, više nisi uspio ni zaspati. Jesam, ja sam dobro spavala. Zorica kao menadžer hotela i dalje pokušava da dovede zaposlene u red. Aco, kad ti nešto zadam da radiš, uradiš ga do kraja. Ne Daj meni te čašu. Pa ja sam... Šta si, reka sam ti očisti luka, nisi očistio. Reka sam idem da i nisi. A prebacili ste me na šargarepu. Pa ili to povrće, staj evo tu. Završiš jedno pa radiš drugo. Mogu ja. Treba sve. Kako ste vas dole?
Ja sam ja sam spremna za večera, za pit. I sinoć kad se uzela kako ono, ne, u čašu i pivu, isto ono, kada djetetu daš čokoladu, za 15 minuta. To je taj trenutak koji ona želja. Pa ja sam to tila, ja sam svjesno to tila. Ti mene nisi razumila. Ja ti kažem ovdje, iskoristi sat vremena lijepo, mislim, pi ti ko hoć, da ti ja govorim. Ali kad je muzika na pola si otišla. Evo, recimo, meni se to dopada što je sad upravo rekao. Malu mjeru, samo Ma dobro, ne moraš ti. Da to traje još, da mi nemoj im past u komu i ode mi ti. A bar je za Berane New Yorku. Rupa. Kaj? Bar je rupa. Jedan, aj dosta priče, gost. Čekaj. Ajde dobro. Ček, crni. Vi ste se skužili u jednom trenutku i nestali ste. I šta sam ja došao? Ona je mene skužila. I onda sam ja došao, tako sam ja vidio šta se dešava. Šta? Ti si mene skužila. Kako sam te skužila? Da, ne sjećam se ničega. Ko smo ti? Ajde, recite mi, ko je koga skužio? Nemam pojma, pitaj njega, ja se ne sjećam. Jesi ti nju skužila? Ono se ništa ne sjeća, druž. Ti si meni rekla, hoćeš sa mnom spavati, ja ti rekao, hajmo mi odmah. Onda si ti to skužio. Ja ti rekao, hajmo mi odmah. Ne, nismo zašao. Ona je rekla, hoćeš sa mnom spavati. Mislim, kod mene, ono, na kraju ti rekao, hajmo mi odmah. Pa šta ću? A dobro. I to je to. Dobro. Dobro je, znači, život mi je ono, kad izađem, brate, to šta će me dočekat na videiku? Moja mater bićana u suzama plaće doma, žena. Znaš koja me najviše žal babe, Bog, te jedna koja mi baba gleda, baba u prostoriju. Biće infarkt, daj Bože. Znaš šta je? Žao je meni bila sinoć, ono. Ko te zaista voli, oprosti, ko te voli, imaš ili je dobar prijatelj. Ne. On ne traži nikakva opravdanja za tvoje postupke. Opravdanja, pa to. Ti si njegov prijatelj, čovječe, da li me razumiješ? Tako je, prihvatit ćemo ovakvu kakva sam i baš to. Svaka čast. To se isto odnosi i na prave roditelje. A ljudi, skužajte, stvarno žao mi je što je tako debilno ispalo. Za tako malo se izvinjavaš, pa ti sluda. Ti ponovi, Bogom, uvijek tako. Ti sluda baš. Da ponovim, jel? Uvijek. Uvijek je, neću ponavljati. Večera samo pivce za žice, ako bude vodke malo. Dobro, iskreno, da ti kažem, prišao bi ja nju da nije ona to rekla. Jako mi je drago da si mi to rekao. Jesam ja čitav dan... To mi je izuzetno drago da ja to čujem i da smo ovdje ovako utra i da si mi to rekao. A ne, ja kažem iskreno. Zaista mi je to drago, Pa i meni je drago što je priznao. Dobro je, sam je lakše. Što ne bi? To se provali ga. Mora ti biti tako, ajde. Uglavnom, ne znam... Joj, kako on to labavo radi. Šta bi trebala kleknut, popet se na njega?